Танаску и Уснија е мој 15-ти роман. Пети писан на језику овог краја, паланашког, пироског, како хоћете. Овде, задњих 6 година, како сам из Нина отишу у пензију, живим на својој планини. И далје сам колумниста Нина. Моја колумна траје 30 година. Ако ќе у овом роману најкраће да кажем, тај роман се бави једном шкакливом темом, али она је само другоразрена педофилијом која је овда много актуална за њих дана, али права тема романа је Трећи светски рат, јел да, је почео. Само треба да се упали буре барута и ја не би хтео да то буде опет овде. То сам хтео и овим романом, јер, јел да, после 100 година Апис и Гаврило Принцип долазе на Суву Планину, спремаја атентат на Обаму, који треба, јел да, у Сарево да дође до Ајде за Видовдан 2016. И да поново почне журка светска, пошто без Срба то не било. Емо и Танаско зауставља овој то, нечу да кажем како, само да не морају Срби да учествују и, да, и у Трећем светском рату, као перјаници, и да онда прођу, како су прошли у прва два рата светска, и он то успева да спречи. То би било укратко то. Па моја колумна се зове Постекологија. Значи, пошто сам се ја бавио екологијом, кога су многи мислили да се то маже на леба за ужину, ово, ја сада тај простор уступам другима. Ово, хочу да се бавим темама које на први поглед нису екологске, али оне и то јесу. Ја се бавим сада духовном екологијом. Ми морамо да се прочистимо прво унутра, да бисмо могли чисто да делујемо према природи и према другим људима. То је укратко.